Suzanin izbor i hotel Konstantin the Great sa 5 zvezdica u samom centru Beograda imaju prilike danas da ugoste jednu izuzetnu gošću. A ona je mlada, lepa i poznata u celom svetu kao super model. Sofija Milošević, zdravo, dobrodošla. Lepa, najva, hvala vam puno. To je jedina gošća oko koje mi je pomogla, recimo, moja ćerka da dođem do broja telefona, zato što su nekada išle zajedno u Treću Beogradsku, je li tako? I sad se družimo. Tako je. Da. E, moja deca nema šanse da budu manekenke. Kako si ti postala manekenka? Ajde. Ali možda pevačica? Pevačica, da. Da, to je nešto nagovaramo. Dobro, vidjet ćemo. Postala sam pravi onaj kliše priča. Na ulici su me zaustavili kada sam imala 14 godina. Taj dan kad vratila sam se iz sela moje bake i išla sam onim autobusom kad morate da ustanete u 4 ujutru, pošto su to nirano, ono, jutarnji autobusi. I uglavnom bila sam sa drugaricom i šetale smo ulicom, tražili smo neku CD radnju i na ulici me zaustavi Jelena Ivanović, to je Tomašević. Aha. I tako je počelo sve. Tu mi se život u stvari promenio. Kako se to razvijalo? To je sve počelo tako što sam krenula na sastanke sa agencijom i oni su rekli da sam ja još mlada da bi putovala. Aha. I moja mama mi nije dozvolila da putujem dok ne završim srednju školu. I prosto, eto, to je bio jedini razlog zašto sam... Ona je želela da završam sa svojom generacijom, da bi prosto bila zrela, da bi išla negde u korak sa svojom generacijom. I tako da od 18. godine ja sam radila samo u Srbiji i kada sam napunila 18, ja sam otišla u Njujork, što je za mene uvek, kažem, bio veliki kulturološki šok, jer ja do tada sam videla samo čanj. Tako da ja sam se toliko uplašila kada su mi rekli da su u Njujork, jer sam ja nekako očekivala, prvo će biti Milano, Pariz, to je neki put. London i onda je, Njujork je nešto što je kao krajnji cilj, ali eto. Otišla sam i sve je prošlo kako treba. Hvala Bogu. Da li je, pošto ti moraš da prolaziš kroz castinge razno razne, ti dođeš u Njujork, da li se dešavalo da nekada ostaneš bez posla? Pa kako ne? I šta se onda radi? Znate šta, naš posao je kao posao glumca. Mi nemamo, to je ono što je veoma strašno u smislu, ja sam imala 18 godina kada sam otišla tamo i odjednom bila sam sama svoj gazda i sama sam sebi plaćala račune i mnogo pre sam ja počela da zarađujem, ali kad sam otišla u Njujork to je bilo kao onaj neki hladan tuš. Nije više bilo ručka kod mame, nego prosto morala sam da čuvam pare i da sama do sebi organizujem financije. Nešto što je meni možda bilo još gore od toga da nemam posao je taj moment kada se 18 godina odete na casting i vidite najlepše devojke sveta, koje su, da li su to Brazilke, Ruskinje, čak i devojke koje nisu, da kažem, ne izgledaju toliko lepo kao vi, a onda, na primjer, ispred vas dobiju posao. I onda krenete da se ispitujete šta meni fali, da li ona ima bolju kosu od mene, da li ima lepše oči, da li... I to je stalno nešto, pogotovo za devojčicu od 17-18 godina koja je puna nekih nesigurnosti, to je veliki neki test. I ja uvek kažem i smatram da stvarno jedino što je mene spasilo neke potpune ludosti, da ne skrenem, je neko kućno vaspitanje, i zato što sam ja konstantno čitala i meni je bilo bitno da radim na sebi, da se obrazujem, da širim svoje vidike, da mi ne bude modeling nešto što će da me definiše, zato što bi poludala. A kaži mi, puno si putovala. Jesam. Šta ti je bila najinteresantnija destinacija, odredište? Meni uglavnom pitaju šta mislim o Njujorku, pošto već tamo sam skoro 10 godina i Njujork nije moj omiljeni grad. I uvek kažem, ja sam sa Njujorkom bila u svađi dugo godina, jer prosto sam... nešto kada moram, onda se tome i odlučno protivim. I onda kada sam otišla u Njujork, razmišljala sam ja sad moram ovde da budem, i onda mi je tako nešto, bio mi je jako odbojan dugo vremena, ali ja sam više neko ko voli Italiju, na primjer. I živjela sam u Italiji 3 godine i oduševljena sam Italijom. I toliko mi je, ja volim istoriju, oni toliko istorije imaju, arhitektura, hrana, umetnost, način života, oni su mi stvarno
genijalni i voljela bih jednog dana da živim tamo. A definitivno moj omiljeni grad je Rim. Još si rekla jednu interesantnu stvar, ubila bi se kad bi se oslonila samo na manekensku karijeru. Jeste. Da li imaš neki plan B? Šta kada prestaneš da se baviš modelima? Da, evo, upravo sam započela svoju liniju haljina i evo to ovih dana promovišem. Ne zovem se, ne nazivam se dizajnerom, prosto to nije moj posao, ali sam okupila tim ljudi za koje ja smatram da su najbolji u svom poslu i oni su napravili liniju haljina, naravno u dogovoru sa mnom i posle dosta sastanaka, tako da trenutno se time bavim. A isto tako sam, da kažem, na što sam jako ponosna, imala neku malu, da kažem, glumačku karijeru, eto, ovaj, bila sam u seriji Ubica mog oca. I tu sam se baš dobro pokazala i baš su me dosta ljudi iz sveta, ovaj, iz filmske industrije su me pohvalili, rekli su da sam talentovana. Tako da modeling je došao kao nešto sasvim neplanirano. Tako da i mislim da bi ovo bio neki prirodan tok stvari gluma, definitivno. Imaš starijeg brata? Mlađeg. Jesi ga mučila? Jesam. Da li slične metode primenjuješ kada su momci u pitanju? da, samo što je moj brat dobro prošao jer njega fizički sam maltretirala kad smo se tukli kao deca. A muškarce, da, ja sam veoma teška osoba. Ne može svako da izađe sa mojim karakterom na kraj, ali ja to bar priznam, iskreno. A kako si se nosila sa medijima, sa tabloidima koji su, recimo, vrlo obilato koristili tvoj neki ljubavni emotivni život? Ja sam uvek smatrala da to što sam ja u svojoj karijeri napravila, da je to mnogo bitnije od mojih ljubavnih veza, ali prosto sećam se, bila sam u Njujorku i radila sam njujorški Fashion Week i sećam se, tad su me zvali novinari baš. I tad sam se isto zabavljala sa jednim poznatim dečkom, da sad ne imenem, ali iznam, zvali su me oni kao za neku priču vezanu sa njim. Ja kažem, ako da, ali hajde da pričam, otvorila sam ovu i ovu. O njujorškoj nedelji mode. Ali oni kao, pa da, ali kao to nama i nije toliko zanimljivo. Da. I to je onda nešto... I to te onda porazi, da. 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 Ali znate šta, ja sam poražena isto činjenicom kako kod nas svi ljudi koji su nešto napravili, uglavnom kao da se novinari bore protiv toga da ih omalovaže i da im stanu na put tom uspehu. Meni je to prosto fascinantno. Želim ti puno uspeha, želim ti da urodiš mnogo toga, da ostvariš sve svoje snove. Evo došao je red i na neke poklone. Da počnemo od ekonomik parfema. Div. Zovu se ekonomik, znaš zašto? Zato što su u ekonomičnim malim pakovanjima. Super, znači to je onda dobro za torbu. Dobro za torbu, dobro za džep. Hvala. Možeš slobodno da pogledaš, crno pakovanje je muška linija mirisna. Div, to mogu bratu da dam. Odlično. Divno. Odlično, a ovo je za tebe. Divno. Nadam se da će ti se dopasti, potpuno su prirodni i stvarno imaju lepe mirise. Femisan. Herba Svet je prijatelj ove emisije od samog početka, evo već 4 godine, i lepo se pratimo i imaju što da ponude ovom tržištu. Sad su i na američkom tržištu, gde si ti često. Evo, ovde su dva preparata, jedan je Femisan A. Ako imaš bilo kakve ženske probleme, mislim da Femisan A to može da reši. A Devi Balsam za pete je nešto što je fenomenalno, ti koja si stalno na nogama, koja štrapaciraš i na štiklama. Jeste, hvala puno. Slobodno možeš da pogledaš. Ja čekam da isprobam. Eto, Femisan A sa zlatnom makom, stvarno vrhunski proizvod. Da, maku ja inače obožavam i moja mama inače aktivno baš koristi maku. Divno. I Sarantis sa jednom lepom kolekcijom krema, micelarne vode, nekim lepim maskicama. Manje trebala mi je lepo voda. Razmišljam među danima da je kupim, dobro je da sam došla kod vas. Divno. To su također prirodni preparati. Imaš kremu za dan, za noć, jednu lepu masku koja može da osveži tvoje i onako perfektno lice. Eto, hvala ti još jednom što si bila Suzanin izbor. Hvala.
Nadam se da ćemo te videti ponovo. Da, pa ja sam rekla dolazim sutra s ovoliko poklona svaki dan ću kod vas da gostujem. Eto, pa suzanje izbor je da se uvek ljudi raduju. Divno. I poklonima i lepom društvu. A ja se naravno radujem zato što jedna modna kuća kao što je Elipsa stoji uvek uz mene. Hvala vam najljepše. Evo, čak se i tebi dopada. Da, predivno. Kako ja izgledam. Predivno, pa dobro, vi ste... A nosiš najekskluzivnije modele na svetu. Vi ste prelepa žena, tako da teško da će vama nešto loše da stoji, ali ova boja vam stvarno prelepo stoji. Hvala ti lepo. Ljubimo vas.